svetlo. Pa kako ću, kaže, da upalim? Kaže, učio sam da, kaže, dođi, iđeš, pa onda udaraj nogom u... Aha. U patos. Pa će se... A ovaj... Jedan uze upali ih, pa kako, jesam ja to upali, a jes? Mi prenoćiti tu. Bio trik tad. Ljudi, to niko ne može da pomisli, ne može da pomisli kako su, pošto je ovaj... I onda su imali čisto. Sve je čisto. A už, baš kad je prošla ovaj, u... na tu čašave. Posteljinu. Sve crno. Nema ništa. Nema ništa. Paški, paški. Ja na ti kako majka. Kako a svi išli sve sad na posteljinu, paški. I poslije su... Od čega su? Tamo pa su kozu. Od čega? Te... A bijelo ovo čaše? Mi smo se ovo na noć, prošli, posle ne znam što su radili. Je li buve ili vaške? Sve su vaške posale u hotelu. U hotelu? Lepši u hotelu nego sa vama. Lepši u hotelu nego sa vama. Joj, mi to nestajemo na muka. Sada ti pričam ovo. Ne, Nikola, slušaj. Kad smo tamo došli u manastir, u manastir, šta ste išli da rušite manastir? Tu je bila... Sve, dobro je. Pomoći. Ajme, gdje izlačiš iz kadra, da je. I bila jedna devojka, jel, devojka koja... Nešto hladno. Badija, doktor. Opa, vas je dodiljalo tamo. Čujem da ta badija, taj ostrovo, da sve ovi... divi, kako se Pazani. Tetrebi. Pazani sve. Pazani. I ja ti tam... snimaš njega pa ovako se uključio. Ma ne. To ona kopala. A deda, ovo je glavna trak, zašto ta djevojka kopala je tamo vinograd. I ona mene ovako malo pričala. Kaže, lepe, ja ću kada tebi donijeti, kaže mala kolača. Kako utanji glas kad govori. Glas. Kolač. I? Ja jedan kada tušću dostavim, ja držam drugi dan tako kolače, tako mi, fino. I, pa posle... A šta je bilo finije kolače? Posle naranče, šuma smokve. Smokve. A ja seljak, kada ja nisam znao onda se... Da se volim. Ja, djede, obruko si naciju i se... Nije znao da se voli. A? E? I? A ja taman htjela da vas pitam, jeste dobili još nešto osim smokava? Niste? Prevedi mi. Da. Ja i da se pitam, tamo... Ta sestra je muze krave. Ja vešao kažem kako ti, kaže fina, kako ti je fina, kaže moja. No. Fina krave. Ako fina vime ima. Kompliment. Pa se svidi na tu stranu, kao sve se znao, ništa se ne zna. I šta, fina krava, a mleko? Bili smo tu 15 dana. Da, prašimo se special to, znaš. 15 dana. I nikako, nisam se ni javio, kad sam polazio ništa, žalio sam. Pa si joj pisao pismo posle? Treba sam pitati, hoće li možda išći s nama u Partizana da ide. Jel si se zaljubio? Ono da koja se ne odbija. Jel si se zaljubio? Pa si kao, nisam još... Nije to nego ono doktorka. Ne ponudi brak, nego da ponudi i da krene u Partizana. Viš doktori iz Francuske. Doktore, jedna doktorica meni stalno, meni kaže, Miloše, ti hoćeš da ideš da budeš doktor, na meni kaže. Kaže, kako ću, kažem, kad nema osnovnu školu, kaže, ti ćeš biti sa mnom da gledaš kako se to radi, kako se operiše. I ti ćeš, kaže, biti, kaže, doktor.
Važno. Iz praktikanta u doktora. Ja opet nisam znamo da smo nas zaljubila u majku joj ime. Što majku je? Pa šta je na veli? Zla žena. Koliko sam imao onda 25 godina, ne seba toliko. Htjela da ga iskoristiti. Znači, ona matorka, ne. Šomita kad je polako zakletkao se, on vadi uniform. Znači, kada dođeš, ja sam tamo komandin kod ove traže. Uvide slike neki. Idem ja, a tamo je bila, gdje je bila baš vješanica, tu je bila operacija u samostanu. Gdje se? A to je neka uniforma. Kad sam ja vidio što radi. Kako je jedno, ruke, noge operišu. Kažem ja, doktorka, ja ne možem to. Ma kažem, nemojte da misliš na to. Ne misliš na to. Mislim na seks. I na skravu i na kolaci. Kad ićeš u školu, ićeš u školu i kaže, radiš praktično. Bićeš najbolji operator. Ona meni kaže. Operator, to znači hirurg. Da, da. Ja nisam htio, nisam mogao da... Operator. Či? Da to vidiš. Jel se kajaš? Jedno sam živio, ostao sam išao. Sve propusti. Da, stvarno, kako ste rešanci? Djemci, jedno sam ostao živ tamo. Ko je za kafu? A znamo! Mogu sam ostati tamo u bolnici. Da, tata, ti hoćeš o tako? Bojana, Peđa, tetka, što može kapa? Inače ne. Eto, hvala, djede. Kapa. A pa, nije bilo to 5 minuta i sad je sve ovdje. Ajde, dovolj. Ajde, živ, pa da zapevamo, ajde. Vi ništa ne pijete, stalno vam puno čaša. Živ, bojim. Ajde. Zato je pjeva. Zato je dugovečan. Ko pije, zato peva, ko peva, zlo ne visi. Pravi. Nego? Ljubav, ljubav. Kako nije pravi? Eto. Jeli? Pa ako nije pravi, onda nije. Bite je ljubav. Ima zadovoljstva dugo. Da. Viš kako? Pa. On to indijski neke metode. Kama suntra, tantrički, a? Ova slađana, kad dođe na vrata, došla koja na vrata. Udman dobio vas neku... Snagu. Neku snagu, neku... I kaže, jel nećeš da ja idem kod tebe? Ajde, kažem, jednu kavu, jednu rakiju. Dok je došla ona, zdrabim ja. O, majku. Neću... Ništa, ajde. Samo nastavi, djede. I ovako ti ne verujemo ništa. Sada sam krenula... Nastavi pričaj, djede, gledali smo mi te filmove. Kaubojski. Nikoli pričaš. Švedski, ja. Nikoli priča, on je najstariji ovdje. On je sjeta glava. Da. Neću. Pa mogu bi ja što koljemo se tu. Kad bi ja da, pustio, tu smo negdje. Tu smo negdje. Kažem, ja kažem, evo nisu znamo da ima njega. A vidi kako je sad. Ako si razumeo? Nisam razumeo. Ne razumijem. Više puta snimak. Ne razumijem. Jer ja razumijem. Ja isto. Sad ti meni kontra, da. Kontra ofenziv. Neki napon, ne? Potencija. Ja sam čuo, dede, da si ti ruski eksperiment. Da si ti ruski eksperiment, kad su ti bajpas radili na srcu. Meni je doktor reke, kad me pregleda, još kad sam doma, kaže, ti ćeš biti, kaže, dugovijek, tek... Kaže, imaš, kaže, tri jaja. Tri jaja. Znači, nije bitno... Jedna troja! Nije bitno srce, nego jaja. A, pa zato tebi... Nisam ko budeš na djeda, e! Ne, ušto. E,
A zato tebi testosteron, brate. Da si čuo je. Pa nisam čuo da ima čovjek za tri jaja. Pa znaš ti onaj vid za moj has? Ne, za onaj kako beš. Roja ide da je. Ne, ne, ne. Kaže... Budiste djete jebo vašim. Pa stavio jednu džep, sigurno. Za Uskrs. Kaže Asu da pozajmiš jednu djepu. Joj, mole. Ti poživiš, deda. Fenomen. Ađe. Ađe. Peđe. Kaže, Peđe, da zato i živiš dugo. Lako je njemu s tri jaja, jel? Jedna ti kaže... Ti to video? Pa da, mi to slovno vrijeme ide pipa dedama jaje. Mito, jel može to da se prebaci nek se? E, daj da snimu, piti ga da snimu. Da zavešta ovo. Pošto imam to, drago kuru. Tako da ne može imati djece, kako se kaže ono. Možda ima jedan bubreg izvaja. Zalutom u bubregu, mošni. Oplodnja. Oplodnja. Veštačka oplodnja. Kada zdravu krv, sigurno kada da će ostati. Ako je zdrava ona žena. A probaj, probaj. Možda sina dobiješ. Nema ako... Posle dve čerke može sina da dobije. E, pa gledaj, ti se oženiš i napraviš mit još jednog strica. Ne, ovo je ujak. Ujak. Ne, ne. Ujak. Napraviš mit i ujak. Da. Napraviš mit i ujaka. Ne, ja i ostaviš te... penziju toj snaji. Ja sam to interesovao za ovoga... I ujke ostaviš. ...što prodaje... Malo, dok je malo leta. Travu. Travu iz Valjeva. Travu? Travu iz Valjeva. Travu iz Valjeva. Trava za seks. Ja sam ja pitao da li preko 80 godina je li to može biti ovaj štetno. Štetno, pa šta ide štetno preko 80 godina? Možda se raspita. Kako se oženio, pa nemam žena da mu umra 2-3 godine. I? Žena mu umra pre 2-3 godine. Ima veze, pa šta? Sreća se bre, lepa na svadbi bila i ona tu sve. Od krve sve zavisi. Njegova žena. A na svadbi Jeleninoj bila je. Ako imaš četiri bude, ako nešto ima neku... O, nema... Ništa ne utječe. Desi, ubila me, ti se me vode boli kako me tu... Ema, tata ti je ovde, dođi kod tata. Ni pritisa. Dođi ispod stola. A tu ti je džed. Kod tata dođe. Jednorogi. Sad ima one jednoroge. Ima jedna pećina stroga. Mirno. Janu? Da, nešto. Možda...